6 borbenih aviona Britanskog kraljevskog vazduhoplovstva doletelo je u Finsku i Švedsku na zajedničke vežbe, saopštilo je Ministarstvo odbrane. Britanski ministar odbrane Ben Wallace rekao je da raspoređivanje koje je usledilo na zahtev obe nacije podvlači posvećenost Velike Britanije jačanju sposobnosti kolektivne odbrane. Vežba takođe prati nastojanja zemalja da se pridruže NATO-u nakon ruske invazije na Ukrajinu. Među avionima koji učestvuju su i dva najsavremenija aviona F-35. Oni sprovode vrhunsku borbenu obuku zajedno sa 4 RAF Tajfuna, finskim F-18 Hornetima i švedskim Gripenom, rekli su britanski zvaničnici odbrane. Cilj vežbe je da se trima vazduhoplovnim snagama omogući da ojačaju svoju sposobnost međusobne interakcije, objasnilo je Ministarstvo odbrane, a preneo je BBC. Wallace je rekao da su Finska i Švedska važni odbrambeni partneri i da bi ulazak u NATO učinio alijansu jačom, dok se suočavamo sa novom pretnjom u vidu ruske invazije u Evropi. Ova raspoređivanja naglašavaju našu odlučnost da unapredimo to partnerstvo i osiguramo da naše snage mogu neometano da rade zajedno, dodao je on.